ne mogu da kažem da je dosta dobra, nije ni katastrofalna, ali ovaj, imamo neki skok koji nije baš onako ohrabrujući, ali ono što je još važnije, imamo preko 6700 ljudi koji su se vakcinisali, dakle, to je velika stvar i veoma značajna stvar, tako da nadam se da će ljudi odazvati vakcinaciji i da ćemo uspeti da dođemo do tog konačnog kolektivnog ili već kako sad to zove imuniteta, ali u svakom slučaju da imamo jedan veliki broj zaštićenih, znači ako imamo 6700 vakcinisanih, kada podelite na procenat koji se odnosi na punoletni broj građana, to je negde 17%, 18%, tako da negde tu držimo negde taj trend koji nije mali, ali možemo sigurno da uradimo još malo. Ljudi stvarno u domu zdravlja se trude maksimalno i posvećeni su apsolutno svojem poslu i to je ono što moramo svi da kažemo, da dugujemo jednu veliku zahvalnost ljudima u domu zdravlja, zato što ne radi se tu ni o plati, ni o naknadi, ni o dodatnim angažovanjima, nego se radi isključivo o tome da se zaštiti svaki život. Naravno da su prioriteti bili najstariji naši sugrađani, ali evo dolazimo svakako do tog nivoa da idemo nekakvim redom. Najstariji su već prošli vakcinaciju i koliko imamo informacije i ono što i ljudi kažu, što je retka situacija, da su konačno zadovoljni kako to u domu zdravlja i funkcioniše.